Dobro večer, poštovani gledalci. Evo još jedna emisija kroz Valjevo. Još jedna emisija u, rekao bih, vrhuncu možda čak ove epidemije koronavirusa. Ja bih voleo da je tako. Mnogi kažu da ulazimo u najkritičniji period, što podrazumeva vrhunac, pa bi trebalo posle da bude bolje. Neki prognostičari kažu da će već u junu mjesecu to biti pojedinačni slučajevi i da nećemo imati više za čim da previše brinemo, dok ima i oni koje sam danas uspio da pročitam koji kažu da će ovo da traje 2 godine. Prema tome, neizvesnost je potpuna, gora nego na fudbalskoj utakmici. Ali šta da se radi, zaista radi se o jednoj, rekao bih, ozbiljnoj situaciji za pogotovo Valjevo kao grad, iz prostog razloga što smo mi nekako se našli na vrhu te piramide i onda smo postali, ja bih rekao, i pomalo nervozni iz prostog razloga što pokušamo da u svima onima koji nas okružuju pronađemo eventualne nosioce virusa i vidim da pokušavaju na sve moguće načine da se utvrdi ko je taj ko je doneo virus u Valjevski kraj. Moram reći da imam jednu dobru vest, ajde sa tom dobrom vešću da počnemo, a to je da imamo i oni koji su izlečeni. Prema mojim informacijama, one nisu još zvanično potvrđene, 3 čoveka, odnosno 3 ljudi iz Valjeva je praktično negativno na testovima, bili su zaraženi virusom i prva pa druga provera kazala da ga više nema, prema tome od virusa se može izlečiti, od virusa se može doći kući. Druga vest je također, ajde da kažemo za neke naše prilike, dobra, bar kad je naš grad u pitanju, nema oni koji su smrtno stradali. Prema tome i oni koji su zaraženi za sada se uglavnom, koliko mi imamo informaciju, nalaze, rekao bih, u dobrom stanju. I ona treća vest, da saopštimo ovu brojku koja, moram priznati, dok smo je mi pribavljali ovdje u nekim našim gradskim okvirima, ona je imala, čini mi se, vrlo preciznu cifru. Sad možete na različitim sajtovima državnog ministarstva da pročitate različite vesti. Sad, da li se oduzima i oni koji su izlečeni, da li se oduzima i oni koji su preminuli, da li je broj sada onih koji su na tretmanu, to već sad ne možemo da utvrdimo, ali u svakom slučaju imamo jednu koja govori da danas u našem kraju ima 40, do sada zabeleženo 46 pozitivnih, imamo drugu koja se čula na konferenciji za štampu da kaže da je to 42 osobe u Kolubarskom okrugu. S obzirom da imamo jednu osobu iz Uba, imamo jednu osobu koliko mi imamo informaciju koja je zaražena u Mionici, to bi trebalo da bude za sam grad, znači još 2 osobe manje. Matematika, kalkulacije i sve ostalo na kraju krajeva nigde ne prestaju, ali jedno je sigurno, zatrpani su telefoni svih, rekao bih, ustanova, institucija i važniji telefoni u gradu, s obzirom da ljudi koji su u kućnoj izolaciji u ovom trenutku traže puno, rekao bih, informacija, puno pomoći, traže da im se na određeni način i pomogne. I ono što nas ovdje najčešće pritiska, to su i dalje penzije, iako je većina danas uspjela da ih primi. I ono drugo, što to su oni paketići, jedva čekaju mnogi, a moram priznati da su to uglavnom i to vremešni i sugrađani, da dobiju socijalnu pomoć. Ja kažem socijalnu pomoć, ljute se kad kažete da mnogi neće dobiti i jednostavno smatraju da je ono što je uradio Beograd sa njihovom privredom. Ja moram priznati da grad Beograd nije to, mora se reći, nije izdvojio sredstva iz budžetskih sredstava, već je ipak relativno moćna beogradska privreda izdvojila sredstva za kupovinu tih paketa pomoći. Valjevo je izdvojilo deo sredstava, uskoro će krenuti i distribucija tih paketa, ali njih neće biti u tom obimu ni u broju koji je u Beogradu zabeleženi i primit će samo oni koji su zaista socijalno najugroženi. Prema tome neće biti ni po babu ni po stričevima, jer zovu i mog večerašnjeg gosta, a i nas ovdje zovu da malo urgiraju ko će dobiti taj paketić, znate. A što se tiče Valjevskih ulica, evo pogledajte kako su izgledali. Mi smo snimili Valjevske ulice ovog prepodneva, moram priznati, kao u najboljim danima. Svi su izašli. Velike su gužve bile, ovo smo mi snimili tek mnogo kasnije pred prodavnicama, tako je pred bankomatima, tako je
pred bankama. Jednostavno, veliki su redovi za ulazak u prodavnice, ograničeni su ulazi. Mora se priznati da su ljudi dosta disciplinovani, da drže to rastojanje. Propustio sam da kažem da je pred apotekama, evo, baš upravo sada vidimo apoteku. Ovo je sve snimljeno oko 15 časova, tako da možete da zamislite kako je to izgledalo pre podne. Bile su ogromne gužve iz prostog razloga što su mnogi Valjevci, shodno rekao bih, reagovali na jučerašnju informaciju da će Valjevo bukvalno biti, da tako kažem, izolovano. I u današnjoj dnevnoj štampi i na mnogim sajtovima se pojavljuju informacije da će Valjevo biti u 24-časovnom policijskom štrajku. Odmah da vam kažem da za sada potvrdu te informacije nema, čak stižu i nešto blaže vesti da to možda uopšte se neće ni dogoditi, ali ljudi valjda su prihvatili to tako kako su prihvatili, stavit će ih neko u četiri zida ili u okvire svoga stana naredno 24 sata, šta ćemo jesti, piti, treba će nam na kraju krajeva, ako neko bude mogao da izađe i para, tako da smo mi ovoga prepodneva imali u gradu nešto što je kontra svega onoga što se događalo prethodnih dana. To je da su izlazili oni kojima zaista nešto treba, da kupe ono što im je najosnovnije i da se vrate u svoje domove i da se jednostavno izolujemo s obzirom da po procentu, moram priznati, bez obzira što na brojke ne govore tako, Valjevo je i dalje u vrhu, ako ne i na samom vrhu, možda ja mislim da smo čak ispred Beograda, negde oko 12% mi imamo zaraženih u odnosu na čitavu državu. Kad bi Beograd imao 12%, on bi trebao da ima neku cifru od gotovo 300 ljudi. To Beograd nema. Malo je preko toga prebacila kompletna Srbija, a Valjevo je, kao što vidite, na tom procentu i po broju stanovnika mislim da smo bez konkurencije po broju obolelih grad broj 1, bar za sada u Srbiji. Ne valja to tako, ali šta se može. Uglavnom, brojke od 42 do 46 danas variraju novo zaraženih. Dakle, ima novih slučajeva i vidjet ćemo kako će to biti. Mnogo je ljudi u izolaciji. Gotovo 600 ljudi je dobilo, da tako kažem, meru izolacije. Trebali bi da se posebno ponašaju, ne bi smeli da budu sa svojim ukućanima u nekoj posebnoj prostoriji itd. Iz prostog razloga što se sumnja da su imali kontakt sa nekim od ovih, da li 42 ili 46 lica, to je u ovom trenutku i najmanje bitno. Što se tiče mog večerašnjeg gosta, poznajete ga dobro, često je gost na našem kanalu, obično u nekom drugim povodom. Miroslav Đukić, čovjek koji je alfa i omega Valjevskog Crvenog krsta i koji je i ovoga puta uspeo da okupi jednu dobru ekipu u zonu koju je imao, da pomogne našim onim sugrađanima koji, ajde tako kažem, su i socijalni slučajevi, a i onima koji ne mogu, da im se nađu pri ruci i da im pomognu u nabavci ovih čak osnovnih namirnica. Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče i bolje vas našao. Drago mi je. Kakva je situacija kod vas? Pa kod nas je obično situacija najdinamičnija kada su po naše sugrađane najteže okolnosti. Tako da je to otprilike i ovoga puta, nažalost, sa ograničenim mogućnostima da se pomogne svima onima kojima je ta pomoć potrebna s jedne strane, a s druge strane, naravno da mi nismo nikada imali ovakvu situaciju kakva je ovoga puta. Imali smo situacije u kojima je bilo i bombardovanje, jel tako, i zemljotresi, i poplave, i svašta nešto, i sankcije, i organizovane druge koje kakve forme pomoći građanima, ali se znalo tačno koji je to reon koji je bombardovan, koji je reon koji je poplavljen, ko su ti koji su oštećeni, koji su ugroženi, i do njih se na različite načine moglo doći. Ovoga puta, naravno da svi su ugroženi, nemate teren koji pokrivate, ne možete reći ovi su, ne znam, u novom naselju manje ugroženi ili su više ugroženi u odnosu na one koji su na Brđanima ili, ne znam, u Brankovini, Divcima i tako dalje. Tako da je to negde otprilike jedna specifična situacija kojoj smo mi prišli na neki način na koji smo smatrali da treba i prema preporukama Nacionalnog društva Crvenog krsta Srbije
i naravno našeg gradskog kriznog štaba koji na kraju krajeva na lokalnom nivou rukovodi svim aktivnostima koje se primenjuju i sve organizacije su negde na raspolaganju gradskom kriznom štabu i sprovode te neke odluke koje grad Valjevo donosi posredstvom situacionog centra i kriznog štaba grada Valjeva, tako da negde svi smo na istom nekom zadatku da se to prevaziđe što je sa manjim posljedicama moguće. Da, ali ja ovde, ja imam svoj situacioni centar, nama se ceo dan zvone telefoni, ljudi svašta hoće, svašta traže, traže pomoć neki, to je više nego evidentno, pogotovo su to oni naši stariji sugrađani koji su u svojim domovima, koji nemaju pravo da izađu napolje i sada kad imaju neku potrebu, traže gde će se neko im naći pri ruci ukoliko nemaju onih svojih, ja bih rekao, ukućana ili nekog ovde u gradu koji bi mogao da pomogne. Moram priznati da su to većina onih ljudi koje su deca napustili. Otišla trbuhom za kruhom, da li su tu negde u nekom drugom mestu u Srbiji, da li su u inostranstvu, ali u svakom slučaju jednostavno sada treba nečija druga deca da dođu i da im pomognu. Koliko se naši sugrađana odazvalo, da li se rado odazivaju i moram priznati da li su svesni da su ta deca koja kod vas tu volontiraju, da li su svesna da su i oni u nekoj opasnosti i da se oni zaraze, aj mladi su da kažemo, tu su uglavnom mlađi ljudi, pa bože moj, nego da donesu to sve sad u svoj dom gde može biti to vrlo nezgodno. Pa jeste, ima tu nekoliko značajnih stvari o kojima bismo mogli reći. Ova situacija što se tiče neke pomoći, ona nije ista kao kada se dogode neke elementarne nepogode. Dobro, tu smo rekli, to je sve izolovano. Tako je. Ono što mi sa našim volonterima radimo, a pre nego što kažem šta radimo, da kažem da ih je na našoj toj Viber grupi prema tim novim načinima komunikacije 86-oro dostupno uvek, a 147-oro ih ima ukupno. To je jedna armija mladih ljudi koji su ponudili svoju pomoć za sve forme koje mi radimo, a i koje su gradu Valjevu potrebne. Tako da svakoga dana mi opredeljujemo određene grupe volontera za situacioni centar, za naše potrebe i za dežurstva. Tako da kada pričamo o njima kao mladima, dolaze prvo kod nas u Crveni krst svako jutro na pričanje i na razgovor, kako, šta i na koji način se oni, kao opomena, kako se oni moraju ponašati radi sopstvene bezbednosti. Ono što mi u Crvenom krstu umemo da kažemo uvek, samo onaj ko zaštiti sebe bit će u prilici da pomogne nekom drugom. Ukoliko on postane žrtva, onda je zalud sva naša priča oko pomoći neke volonterske nekome drugome. Znači, prioritet nam je da ti mladi ljudi, i uopšte, nebitno da li su mladi ili su stariji volonteri, budu zaštićeni na adekvatan način. Znači, ne može se ići na teren bez maski, bez rukavica. Neki imaju naočare, neki nemaju, ali to je takva situacija, ali dovoljne su za ove stvari koje mi radimo, maske, rukavice, imaju naša obeležja, tako da sugrađani koji veruju nama i veruju Crvenom krstu sigurno znaju da su im na kućni prag došli ljudi koji im ni na koji način neće proizvesti štetu. I ono što ja želim da kažem, da mi našu uniformu koja je onako malo specifična, oni prsluci i tako dalje, ne dajemo na reverse. Znači, niko ko ne prođe našu trijažu ne može da na svoja leđa stavi naš prsluk. Znači, mora da bude upućen, da zna tačno kako se ponaša na mestu na koje je upućen i na taj način, recimo, ajde da kažemo, ne samo što štitimo sugrađane, nego štitimo i neki integritet organizacije, neku ozbiljnost našeg posla generalno i zato nam možda građani i veruju. Poverenje u Crveni krst je uvek postojalo, tu nema dileme. U najtežim trenucima uvek su tu bili ljudi koji su priskakali u pomoć onima koji su bili najugroženiji, međutim ovoga puta je veoma teško napraviti trijažu i ko je najugroženiji. Kako vi to radite, s obzirom da vidim da verovatno, pogotovo u tom situacionom centru, ima mnogo poziva
oni koji smatraju da treba danas neko da im dva, tri puta dođe na vrata, da im kupi neku njihovu potrepštinu, da li su to lekovi, da li je to hrana, da li je to nešto za kućne ljubimce itd. Evo ovdje sam ja imao nekoliko situacija da se ljudi bukvalno ljute što se po nekoliko sati niko ne odaziva za neku njihovu potrebu. Kako to objasniti ljudima, šta je to što vi objektivno možete i šta je to što oni treba da urade da bi bili iole zadovoljni? Ono što je nama potpuno jasno bilo od početka, kada ljudi promene način života, a ovo je velika promjena načina života, bez obzira da li se radilo o starijima ili mlađima, ali stariji su imali neke svoje forme života koje su ih održavale vitalnim i u nekom smislu korisnim za neku svoju društvenu zajednicu koju su oni negde formirali i tako dalje. Sada kada se oni skupe na neku malu kvadraturu iz koje nemaju pravo da izađu, onda su tu i frustracije na sve i svašta, na svakoga i tako dalje. Ono na što smo mi naše pripremili jeste da budu spremni da će sa druge strane neko biti jako nezadovoljan, da će oni biti krivi iako ga ne poznaju, niti on poznaje njih. Znači, na neki način, ajde žargonski da kažemo, moraju biti dežurni krivci. I s tim da budu načisto u svakom kontaktu... Da se ne nerviraju, tako je, ne reaguju. Jer to je jedan vid, i ja sam to objasnio, i naše psihosocijalne podrške za te ljude koji imaju potrebu, određenu potrebu za pražnjenjem. E sad, koliko je to, recimo, prijatno slušati ili nije, ako se dobro pripremite, možete sve saslušati i na kraju, na lep način završiti razgovor. Verujte, čak i najagresivniji na kraju se lepo pozdrave i zahvale. Ali mora im se prezentirati ono šta je to što mogu očekivati. Znači, oni mogu očekivati našu besplatnu uslugu, da im dođemo po pozivu, da na bazi njihovog spiska koji oni naprave njihovih potreba, da li su to u apoteci lekovi, da li su to u prodavnici namirnice, za njihov novac naši upućeni volonteri kupe, donesu im sa te namirnice sa fiskalnim računom i kusurom, zahvale im se i odu na sljedeću destinaciju. To je ono što je od početka aktuelno. Sve ovo drugo, kako bih rekao, svaka kriza proizvodi neke specifične situacije, a u svakoj krizi su ljudi obično navikli da se nešto deli i da se nešto dobija. Rekli smo već, da se ne ponavljamo, da u nekim drugim situacijama je to i podrazumevano i normalno. I kada je aktuelan svjetski program za hranu i kada su aktuelne međunarodne organizacije koje doniraju određenoj državi koja je, ili gradu koji je ugrožen i tako dalje. Toga nema sad. Toga sada nema uopšte, znači, ali uopšte. Jer svak se bavi sobom, svaka država se bavi svojim problemima i smatra se da, recimo, davanjem nekih materijalnih sredstava, bez obzira da li su oni hrana, higijena i tako dalje. Ajde da kažemo, higijena je dobra zato što se deo prostora svakako može bolje održavati. Ali ta neka materijalna davanja neće rešiti koronavirus. Znači, to prosto nije ta forma kao kada je... Vole ljudi da dobiju. Svakako, i ja mislim, ako bi mene lično pitali, ja mislim da postoje oni najugroženiji koji treba da dobiju. Radi se prosto o ljudima kojima je kretanje ograničeno, koji su u vreme slobode kretanja mogli da negde u komšiluku kod drugih nađu nešto što im je neophodno ili za hranu ili dobije neku higijenu itd. Sada ako ne može... Možda nešto i uradi. Nešto uradi, naplati, kupi. Jel' tako? Sada je veliki broj onih koji su cepali, na primjer, drva, ajde, to mi sad palo na pamet, ili, ne znam, poslušaju nekoga, zdravi su, ali su stariji od 65 godina. Oni sada više ne mogu da urade uslugu, da pošišaju, ne znam, voće u komšiluku, da orežu i da im komšija plati. Da za taj novac mogu da sebi priušte neke potrebe za sebi i svoje porodice. Ali mislim da uvek postoje ljudi, s jedne strane, koji su u stanju velike socijalne potrebe i postoje oni drugi
mislim, znamo, jel tako, koji svaku situaciju bi želeli da iskoriste, ajde da kažem, opet žargonski da vodu navuku na svoju vodenicu i da od toga izvuku korist. Znači, mora se voditi računa da se ne upadne u zamku, da se sada daje nekome kome to nije potrebno, zato što on, na primjer, ima, ne znam, neka primanja manja nego što je predviđeno, jeli, ali zato ima materijalno obezbeđenu situaciju potpuno, bez obzira da li kroz neke druge stvari, privatne poslove, ne znam, decu, rodbinu i tako dalje. Tako, a opet imamo na drugoj strani one koji su bukvalno gladni. I mi smo bili u prilici ovih dana, a vi ste to nešto juče zabeležili oko toga i vidjeli ste kakve su reakcije tih ljudi kod kojih dođemo, ali smo zabeležili da su ljudi bili bukvalno gladni. I mi smo zato, iz tih razloga, pokrenuli ovu inicijativu kuvani obrok na kućnom pragu, da im se donese. Ne smeju da izađu, nemaju koga da pošalju, sami su ili ih je dvoje. Znači, trenutno je 21 destinacija, a 26 članova. Što znači da uglavnom su samci ili uglavnom po jedno, stariji od 65 godina, pričamo o njima, i oni su presrećni kada vide da smo došli i doneli im obrok. Da li oni mlađi dobijaju to hranu kao što je pre deljena, distribuirana? E sad, što se ovih redovnih aktivnosti na narodnoj kuhinji tiče, to ide normalno. Ide normalno. 40 punkta u gradu. Preporuka je da porodice koje imaju te starije članove, a u svom pravu korišćenja imaju i mlađe članove, decu i unuke. Znači, oni nisu na ovom spisku našem trenutno od 21 člana kojima mi isporučujemo obroke na kućnom pragu. Znači, ne može se, recimo, očekivati da ćemo mi moći to tako na taj način da funkcionišemo s jedne strane, a ne bi bilo ni fair, jel tako, da neko mlad iz nečije druge porodice dolazi i donosi nekome koje također možda njegovog uzrasta, a njega mrzi, jel tako, da dođe i da uzme za sebe i za svoju porodicu. E sad ja očekujem da će mnogi pitati, a kojim su to kriterijumi kojim vi opredeljujete, kome ćete da baš da donesete? Vi ste rekli da su ljudi gladni, ali kao što znate, danas niko nikom ne veruje. Ako imaš poznanika, možda ćeš dobiti, ako nemaš, možda nećeš dobiti. Koji su to kriterijumi, da li postoje i ljudi za koje ne znate jednostavno, pa bi oni možda mogli da se jave, da im se pomogne, ako su zaista gladni? Pa dobro ste to rekli, ja se slažem, a vi znate da se ja oko puno čega sa vama slažem. Ono što je jedan od 7 naših principa na kojima počiva pokret Crvenog krsta u svetu jeste jednakost. I mi moramo voditi računa o tom principu jednakosti među ljudima, da nađemo prave i adekvatne kriterijume. Kad ste me pitali za ovo kako opredeljujemo, kako određujemo kod koga ćemo otići, pa to su korisnici naše socijalne pomoći preko kuhinje, koji su utvrđeni prema rešenju Centra za socijalni rad kao samci, kao lica koja nemaju nikoga. A pre toga smo izvršili taj monitoring da vidimo da li oni nemaju nekoga u drugoj ulici, nekoga od svojih članova porodice, dece ili tako dalje. Međutim, ovo su stvarno oni koji su najugroženiji. Ali pored ovoga, ja moram da kažem da mi imamo i one koji nisu ni na kakvim spiskovima, ni narodne kuhinje, ni korisnika novčane socijalne pomoći posredstvom materijalnog obezbeđenja porodice, centra za socijalni rad i tako dalje, iz određenih razloga, da sad ne širimo zašto, zato što je zakon, jel tako, regulisao da ako imate više od 50 od pola 50 stari neke zemlje, ne možete, jel tako, imati, biti korisnik socijalne pomoći. Oni su mogli da obezbeđuju sebi sredstva, radeći ovo kako smo pričali, da li će da donese seno, nahrani stoku, oreže voće i zaradi neki dinar, kupi ono što mu je potrebno i on živi, jel tako, ide, ovaj točak se okreće. Sada kada mu je zabranjeno kretanje, oni ne mogu da mrdnu, ne smeju da mrdnu. U tim situacijama mi prikupljamo te podatke i već smo danas
jednu grupu uspeli da realizujemo iz naše neke lokalne donacije. Lokalne, kad kažem lokalne, mislim na to da je neko imao negde neki višak određenih prehrambenih artikala. Nije mu to bilo potrebno iz razloga obustave svoga rada, svog procesa proizvodnje, ponudio je nama i mi smo jedva dočekali. Znači, mi smo danas već napravili određeni broj i odvezli faktički tim ljudima. Sutra ćemo dokrajčiti taj deo posla, a radi se o 12 porodica, socijalno ugroženih porodica, koji nisu obuhvaćeni ovim davanjima, koji imaju ukupno 46 članova. Među njima su porodice u kojima je, recimo, samo otac radno sposoban, a deca invalidna, ometena u razvoju, majke samohrane sa više dece i tako dalje. Potpuno je to onako jedan težak život koji oni vode. Naravno da mi nećemo... Ali mi bi možda u medijima posredstvom onih koji imaju, da tako kažem, mogli tim ljudima da pomognemo. Da li primaju oni te? Pre je bilo slučajeva kad su oni tražili našu pomoć, pa smo mi su tu napravimo neku akciju, pa se malo situacija tu popravi. Kako vi dolazite do njih, mi već teško dolazimo. Ja sam mislio da nema mnogo takvih. Iskreno rečeno, aktivna nam je ova Facebook stranica. Ja sad ne znam kako i preko koga oni postavljaju nama upite preko... Dobro, možda komšije, prijatelji. Komšije i tako dalje, ali imamo i ove telefone. Sada dođu oni do telefona lako i besplatno im neko da i tako dalje. Sa telefona pošalju upit, recimo, Crvenom krstu. Ako mogu, podelim sa vama ono što sam juče dobio i danas smo morali na to da odreagujemo, a lično i znam o kome se radi, jer je to bivši dobrovoljni davalac krvi naš, koji takođe ima decu ometenu u razvoju, suprugu bolesnu, on sam radi u jednom privatnom preduzeću u kome sada trenutno ne radi. I ako vam kažem da je napisao: pomozite nam, molim vas, tako je se obratio Crvenom krstu, molimo vas još jednom, pomozite nam, mi smo gladni, nemamo šta da jedemo, nemamo ništa. Znači, ali znali smo mi tu situaciju i ranije, ali on je bio, kako bih rekao, zaposlen i sad je on zaposlen, ali nema, ne radi. Nema prihoda. Jeste, nema prihoda i uvek je slao te neke poruke preko društvenih mreža da mu se pomogne zbog stvarno teške situacije. Nije to ono da vi samo na neki njegov tekst odreagujete, jer mi znamo konkretno o kome se radi. On je jedan od. Znači, jedan od. Danas je dobio neku tu, neki deo pomoći od nas na ovaj način na koji sam malo čas pričao. Dobit će neki drugi takođe sutra. Ali to je ukupno 12 porodica. I mi smo sa ovom količinom koju smo dobili juče kao donaciju iz lokalnog preduzeća rasporedili danas na tih 12 porodica po pozivu. Time hoću da kažem da nije nebitno da se građani jave, da neko kaže da tamo i tamo negde u nekom kraju postoje ljudi koji nemaju šta da jedu danas, a pravo da vam kažem, i vi idete puno i znate otprilike kakva je ta situacija, ali kada vidite u pojedinim mestima u okolini grada ili jako blizu grada u kakvim uslovima neki ljudi žive, pa to vam je onako teško da prosto je bolje da nikada niste ukoračili, nikada to niste videli, živeli ste u ubeđenju da je sve sjajno i bajno, ali njihova muka ne izlazi dalje iz njihovog dvorišta. I njihova muka je samo njihova. Sticajem okolnosti smo čuli za tu porodicu, to su sestra i brat koji imaju preko 80 godina, a da vam ne pričam u kakvim uslovima žive, samo što se nije srušilo. Oni paket ne mogu da dobiju, nemaju ni penziju. Nemaju oni ništa. Oni su imali tu, imaju neko to domaćinstvo u prigradskom jednom naselju ovamo.
kuće one od kuće ona od stara od ćerpiča samo imaju što se decu, nije srušila. Imaju nikoga. Nemaju nikoga. Nažalost, stvarno nemaju nikoga i to je onako jedna slika koju ja nisam ni hteo da objavim na našoj društvenoj na našoj stranici na Facebooku prosto iz razloga što nije reprezentativna u smislu 21. veka, ako tako možemo da kažemo. Pa dobro, ne treba se sklanjati od takvih ljudi. Ako su oni spremni da kažu koliko im je teško, zašto ne? U ostalom, evo, možemo i da pokrenemo relativno brzu akciju u saradnji sa vama da se takvim ljudima pomogne. Ja sam siguran da bi se za tako nešto u gradu, jer ja znam iz prethodnog iskustva, vrlo brzo našli ljudi koji bi pomogli. I da to ne, da bude neposredna pomoć. Sad ko koliko može i kako će to izgledati, najbolje bi bilo kad bi moglo eventualno preko vas da se organizujemo, a mi da pomognemo. Jer moram priznati da ovo što radi Beograd meni se apsolutno ne sviđa. Iz prostog razloga što onaj ko ima manje od 30.000 dinara dobit će paket, a u porodici dvoje ima penziju, jedan 50, jedan 30, 80.000, on dobije paket. A neko ima 15.000, dobije paket. To nije pošteno. Tu nema dileme, ali valjda bogat grad pa može da deli kako hoće. Ovde bi trebali zaista da dobiju oni koji su najugroženiji, a ovi koji su malo alaviji, a hteli bi paketiće, to morat će da sačekaju neki drugi put. Pa upravo u tom pravcu grad Valjevo i razmišlja i štab za vanredne situacije, ja mislim da će i sutra, ne mislim nego znam da će sutra u 9 imati sednicu, pošto sam ja po funkciji član štaba za vanredne situacije, dobio sam poziv. Tako da će verovatno i tu biti reči oko svega toga, ali znači... No, to će ići preko centra za socijalni rad. To će ići preko centra... A ja sam hteo ovako da uradimo direktno, ovako, jer pitanje je da su ti ljudi, ako imaju hektar zemlje koje ne mogu da obrađuju, imaju toliko godina, pa to, oni nisu socijalni. Oko toga, mi smo uvek na braniku i na borbi za te takozvane granične slučajeve. To su oni koji za malo nisu prebacili da budu socijalni slučajevi, a ostali su u siromaštvu i nemaju nikakvu nadoknadu. I one druge koji su socijalni slučajevi u potpunosti, ali iz nekih, da kažemo, zakonodavnih razloga to ne mogu da ostvare. Tako da smo mi uvek jako posvećeni njima. Kao god ostvari pravo preko Centra za socijalni rad, za materijalno obezbeđenje porodice, on dobija nešto. Koliko je to, sad nećemo da pričamo je da li je dovoljno ili nije, svakako nije dovoljno, ali oni koji su ostali, što bi rekli, ispod crte, nemaju ništa. Tako da negde i oko ovih paketa koje pominjete, mislim da je jako važno da se opredeli onima kojima je ta pomoć neophodna da preživljavaju. Znači, ne zato da bi sada napunili neke tamo špajze i tako dalje, pa uvek su ljudi voleli. Uvijek su ljudi voleli, ali treba biti realan i treba biti negde, imati empatiju prema nekome ko je u goroj situaciji od tebe. Pričali smo pre ove emisije, vi i ja, kako se mi ponašamo oko ove sve gužve koja je bila, koju smo videli na ekranima maločas. Ja spadam u one koji ništa nije ni pribavio, ni obezbedio i moja porodica takođe. Kupujemo samo ono što nam je potrebno za tekuće te potrebe, u meri u kojoj nam je potrebno, nemamo nikakvih zaliha. E sad, ja ne znam da li će to biti pametno ili će to biti loše, to će tek vreme da pokaže, ali kud svi tu i mi, mislim, nema tu sad neke velike filozofije. Da li, pored ove neposredne pomoći o kojoj smo sad pričali, vi priskočite u pomoć ako treba, evo, nema ko da podigne penziju, nema ovo, nema ono, a vaši su ljudi na pragu, oni nekako bi bili možda i najbolja adresa da i tu, ako može, da se pomogne. Pa verujte, taj deo jeste interesantan kroz priču, ali ja nekako nisam imao priliku da previše propratim način na koji se to radi i ta ovlašćenja koja se dobijaju. Ukoliko bi to bilo sa malo administracije, sa... To se popuni na licu mesta. Jeste. Onda to ne bi bio nikakav problem. Jer, znate, našem volonteru je
verujte, lakše. E, ali se i dana će da sedi sad pred bankom, to je problem. Da dok da uzme pare. Zbog gužve. Zbog gužve. Pa dobro. Ali neće stići kod drugih. Moram nešto da vam kažem na to. Imamo pozitivne primere. Kada odemo za lekove u apoteku i kada odemo u ovoj uniformi o kojoj sam vam pričao, verujte, uz izvinjenje, recimo, apotekara o drugim građanima, po prioritetu dođu, daju spisak, uzmu i idu dalje. Tako je i u nekim radnjama mešovite robe. Verujte, znači, to sam se jako prijatno iznenadio, da kada sam čuo da oni ne čekaju na red, već kako ih vide trgovci, tako obučene... Imaju prioritet, a narod se ne buni, i to je važno. Narod se ne buni, jer nije ih došlo 10. Nije došlo, uvek, i ono što sam hteo da kažem, ne šaljemo više volontere u grupi, znači ide jedan na adresu, na drugu adresu ide drugi. Tako da ne prave oni neku gužvu i ne prave neku masu s jedne strane, a s druge strane oni su došli pripremljeni. Tačno imaju spisak šta im treba, trgovac uzme kolica od sam trgovac, znači ne idu naši da uzimaju to što piše na spisku, trgovac pokupi u kolica, dođe na kasu, kasirka otkuca, onda pare, dobije fiskalni račun, kusur i vraća se. To ide jako efikasno i pravo da vam kažem, drago mi je što je to tako, znači kad hoćemo, jel tako, kad možemo i možemo da napravimo tu organizaciju da valja i vrlo je dobro i vrlo je efikasno što se toga neko dosetio da u takvoj situaciji vrlo brzo, pa ne zadrži se 10 minuta u objektu. Dobro, vi ste rekli da imate oko 80, 100 i nešto ovako potencijalnih i tako dalje. Da li je to dovoljan broj ili ste zagušeni? Ovako, to je za sad prevelik broj i mi imamo, recimo, problem da odlažemo ljude koji bi hteli da volontiraju. Znate, da biste uspešno obavljali neke volonterske poslove, mora da se vodi. Kako stižete na selo? Jer ja imam pozive ljudi sa sela koji su i podaleko, moram priznati. Da. Šta tad uraditi? Na selo, otprilike, jako teško. Jako teško i ono što mi, sad da me neko pogrešno ne shvati, preporučujemo dobrosusjedske i komšijske odnose. Pa ne bi oni nas zvali da može to tako da funkcioniš. Verujem, vrlo često zovu što misle da će nešto dobiti besplatno, ali kad im kažete da treba za to da odvoje pare, vrlo često oni i odustaju. Međutim, sve ovo što se upućuje na teren od volontera, znači ne idemo mi kao Crveni krst, mi smo se podredili štabu za vanredne situacije i ide preko situacionog centra. Ono što bude dole, što se dole izevidentira, ako je seosko područje, onda situacioni centar treba da obezbedi prevoz. Mi nemamo mogućnosti, vi to znate, jel tako da ni vozni park, ni kapacitete, da bismo mogli da opslužujemo po selima, nemamo ni izvore nekog finansiranja za sve to i da ne pričamo sad na tu temu. Ali u suštini, znači, ukoliko bi štab odlučio da se po tome postupa, opet bi se morala vršiti neka trijaža, neka provera, da li je to stvarno tako i tako dalje. Tako da, odreagujemo mi na selu, ono što sam vam malo čas pričao. Ali to je ovde negde bliže, recimo, ne znam, 7-8 kilometara do 10 udaljenosti, ali nismo išli po brdsko-planinskim predelima. Dobro. Da zaključimo ovu priču, ako ova kriza potraje, bojim se da ćemo se viđati i češće će problemi tek onda da eskaliraju ljudi posle izvesnog vremena. Biće sve više onih kojima će trebati pomoć. Ono što je stvarno važno reći, da ljudi imaju strpljenja, da imaju neku veru, da imaju nadu, da poštuju sve one institucije u ovim vanrednim okolnostima koje im preporučuju kako da se... To ide malo teže. Kako bude odmicalo, bit će sve teže. Ja se potpuno slažem. Međutim, ono što želim da kažem, da sa resursima sa kojima se raspolaže, ne može se sad i odmah stići na svako mesto. Tako da, malo istrpljenja treba, malo razumevanja, malo se staviti u ulogu onoga tamo
sa druge strane, koga zovemo i tako dalje, kako bi se vi ponašali da ste na mestu toga i toga, da li biste mogli u isto vrijeme da budete na 7-8 mjesta ili možete samo na jedno. Tako da, što se toga tiče, to je jedan aspekt, a drugi aspekt je da vidjeli ste Evropu, svijet, ostale opštine, gradove, danas u ovoj situaciji svak gleda sebe. I pobegla je ta negde solidarnost, kako bi mi ovako rekli, malo je zbrisala solidarnost, odjednom je negde nestala velika ta priča oko zajedništva, svet, veliko globalno selo i tako dalje, svi smo mi tu, jel tako? Kada dođe ovakva situacija, onda svi počnu da se zatvaraju i gledaju samo svoja posla. Ono što nama niko neće moći pomoći ukoliko mi prvo ne pođemo od sebe, kako i na koji način da pomognemo sami sebi, pa onda svojim komšijama, rodbini i prijateljima, pa onda da dokopamo institucija. Teško ako krenemo obrnuto. Znači, pa bojim se da sad svi očekuju da je država dužna da pomogne građane koji ne mogu da izađu iz svojih domova zato što su ugroženi, pa oni opet zdravstveno, i da treba da postoji jedna armija ljudi. Ja tu pokušavam da objasnim da iza svih onih koji su trenutno na ulici ipak stoje ljudi, a ljudi imaju iste opasnosti kao oni koji su u svojim domovima. Ništa nisu manje izloženi, čak su više izloženi opasnosti da jednostavno... Tako je, i kada pričamo o ovim našim volonterima, ja možda uzimam previše slobode u ovoj emisiji da pričam na tu temu, ali važno je, kada pričamo o ovim našim volonterima, oni su također nečija deca, to su mladi ljudi koji ulaze također u neke rizike da bi se eto našli na usluzi. Ja upravo o tome govorim. E pa izvinjavam se. Ja upravo o tome govorim da jednostavno oni su u jednom većem riziku nego oni koji se nalaze u kući. I to treba onaj kome se zakuca na vrata da shvati. To je jako važno. Ja se zahvaljujem na gostovanju. Nadam se da smo neke stvari na jedan određeni način pojasnili. Naravno, bit će puno onih koji jednostavno neće možda biti zadovoljni svim onim što smo mi pojasnili, ja bih prerekao, ne odgovorili iz prostog razloga što je nemoguće stići, nažalost, do svakog onoga kome je potrebno u ovom trenutku pomoć. A poštovani gledalci, još ima firmi, preduzeća, Valjevu koji rade. I moram priznati da dobijam i mailove, da dobijamo i ovdje česte telefonske pozive od ljudi koji idu na posao, da su ovoga puta u neravnopravnom položaju, da su progonjeni od poslodavaca, da se ne nalaze u dobrom položaju, da nisu spremni da rade, da su izloženi velikom riziku, da oboljevaju itd. Sve moje nastojanje da kažem da i mi radimo i da smo izloženi isto takvom riziku, baš često ne dopiru do uši onih sa kojima razgovaram. Prozivaju ovdje pojedine poslodavce da ih teraju da rade, da ne smeju da se odupru, da se boje da će ostati bez posla ako ne dođu na posao itd. Jednostavno, ljudi misle da u ovom trenutku ništa ne bi trebalo da se radi, da samo sačekamo da ovaj virus prođe pa da se mi ponovo vratimo, a umeđu vremenu da primamo platu. Vratio bih se na ono što sam rekao tamo da neki prognoziraju da može da traje 24 mjeseca. Morat ćemo onda da izađemo, to nema govora, ako bude to trajalo 24 mjeseca, jer ćemo pojesti sami sebe, a kamoli da ne kažemo one resurse koje trenutno imamo u kući, prodavnicama i svemu ovome što nam je dostupno. A da bi bilo nešto u prodavnici, mora neko da napravi. Mora neko da upakuje, mora neko da transportuje, mora neko da doveze i kao što vidite, onda se pojave volonteri koji to nekim ljudima i odnesu na kućnu adresu. Prema tome, jedan lanac posla se ne može prekinuti. Često kažem kako je onima koji rade u zdravstvenim ustanovama, koji su najugroženiji u ovom trenutku. Možda nemaju i najviše posla, ali su u stravičnoj opasnosti, jer svi oni koji su bolesni jednostavno hrle ka njima i traže od njih pomoć. Oni moraju na posao. Prema tome, čak mislim da su povlašćeni oni koji još uvijek idu na posao iz prostog razloga što njihovi poslodavci imaju posla. I kad se sve ovo završi, bit će u mnogo boljom položaju da nastave bez problema da rade i da im obezbede lični dohodak. Oni koji sad ne radi, ako ne budu radili mjesec, dva dana, neki silom nužde ne rade, zato što je država naredila, verujte da će imati strašne probleme da
ne isplate ove lične dohotke koji sad nisu zarađeni, već naprotiv da uopšte pokrenu proizvodnju da bi se dalje radilo. Mi smo danas bili u jednom preduzeću u Valjevu koje radi puno par. Radi u lancu oni koji nas snabdevaju. Rade za prehrambenu industriju. Uveli su mere zaštite, vode računa o zaposlenima. Moram priznati, vidjet ćete kako su prošli naši reporteri koji su bili na licu mesta, ali rade punom parom i budite sigurni, to je fabrika koja sutra, garantujem, neće imati problema da održi postojeće stanje, a tu radi nekih, koliko ja znam, 135-140 ljudi, i koja će sutra možda biti i perjanica možda nekog razvoja našeg grada. Oni koji stoje, dobro im se ne piše. Vidjet ćemo kako ćemo preživjeti. Da pogledamo tu reportažu.